Šta je? Ej, kak krećemo? Kako krećemo? Može! Može! Da li mogu operacija? A ne mogu. A nije ne mogu. Napišću da smo napravili neki zapad ovog krajicu. Tri, četiri, sad! Koja bude letio? A nije to, ona nije ta. Nije, to je drugi. Neko je došao uz nas. Koja bude letio?